Dobro veče, dragi prijatelji. Dobrodošli u najnovije izdanje sportske emisije Play-off. Fudbal i košarka su trenutno vrlo aktuelni u našoj zemlji. Košarka, krenut ću najpre sa tim, ja smo došli do same završnice takmičenja u ABA ligi. Igraju se finalne utakmice, serija. Dve utakmice su već završene. Crvena zvezda je protiv Partizana povela sa 2:0, ali se sada timovi sele u arenu, jer će u narednom trećem susretu Partizan biti domaćin u nedelju. A što se tiče fudbala, takođe završnica kada je u pitanju naša Superliga, ili bolje rečeno Mozart Bet Superliga. Finiš, dakle, i u play-offu i u play-outu igraće se malo užurbanije, jer nam tokom juna meseca sledi toliko očekivano evropsko prvenstvo u fudbalu na kojem će učestvovati i naša reprezentacija, hvala Bogu. Evo odmah i najave svega onoga što će se dešavati za vikend. Pre svega, fudbal je u pitanju. Kada je play-off, što se play-offa tiče, dakle šesto kolo, juče Napredak Crvena zvezda 0:4, Radnički Kragujevac Vojvodina 0:0. Jedno što sam ja sada zaboravio, dve utakmice se igraju u večernjim časovima i trebalo bi da su već završene. Čukarički Partizan na poluvremenu je bilo 0:0, pa ako mogu kolegi iz režije neka mi jave i konačne rezultate, a Mladost Lučane TSC bilo je 1:0 na poluvremenu za ekipu Mladosti. Što se play-outa tiče, na programu su sve četiri utakmice sutra. Za nas ona najvažnija, igra se na gradskom stadionu Čair u Nišu. Radnički od 16 sati dočekuje ekipu Javora. Još se sastaju Železničar Novi Pazar, Radnik u Sudulici dočekuje Spartak i IMT Voždovac. E sada, zanimljiva je i tabela play-out. Ono što je jako bitno u celoj ovoj priči, Radnički iz Niša je po svemu sudeći ostvario opstanak u našoj najkvalitetnijoj Superligi. Radnički trenutno treći sa 41 bodom, po 45 imaju Novi Pazar i Spartak. Navikao sam vas već da tokom svake emisije imamo utakmice ili pregled utakmica Srpske fudbalske lige Istok, tako će biti i večeras, ali pričat ćemo naravno i o zonaškim utakmicama, konkretnije o zoni Centar, pa ću najpre predstaviti mog večerašnjeg gosta, to je bivši fudbaler Niškog Radničkog, kada smo već pričali o Niškom Radničkom, internacionalac Aleksandar Simov, sada trener OFK Niša. Aco, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče. Naviko sam kažem Simke, ali bolje, Aleksandra. Hvala na poziv. Dobrodošao u emisiju Play-off. Povod što si ti večeras sa nama je pre svega da prokomentarišemo sve ove srpsko-ligaške utakmice, a ujedno i da prokomentarišemo dosadašnji tok utakmica u zoni Centar i da najavimo, dakle, ovaj komšijski derbi koji se igra u nedelju od 17 sati sa ekipom iz Gornjeg Mateca, sa ekipom Jedinstva. Ajmo da krenemo najprije od onoga što je bilo. Dakle, ono što imam ja u pretprošlom kolu, dakle, pobeda nad Pukovcem rezultatom 7:0. Zaista, čini mi se da ste odigrali majestralno, da je jedna od najboljih utakmica ove sezone. Pa da, kao što ste rekli, da majstorska igra protiv Pukovca na našem terenu. Konačno sam imao, što se kaže, sve igrače raspoložive, znači izveo sam najjači sastav sa kojim raspolažem i to se odmah i primetilo i po rezultatu. Videli ste sami, bili ste svedok te utakmice. Mi smo već posle 15-20 minuta pokazali koliko smo dominantni. Dali smo prvi gol, samo je bilo pitanje koliko ćemo da damo golova do kraja. Na moju veliku sreću i zadovoljstvo, stvarno je bila perfektna utakmica, pobedili smo 7:0. Momci nas na čestito i to je po meni neki, to je po meni naš kvalitet i naša snaga i po meni to je neka
mera u odnosu na druge rivale, zato što kad izvedemo najjači sastav sa kojim raspolažem, mislim da nema problema da se pitanje pobednika uopšte ne dovodi u pitanje, pogotovo na našem terenu kad smo u kompletnom sastavu. Ja bih sada malo promešao kartu, odnosno zamolio bih kolegi iz režije. Ja sam planirao da krenemo sa srpsko-ligaškim utakmicama, jer uvek rang koji je iznad ima prednost. Ali kad smo već počeli priču o OFK Nišu, eto da pogledamo tu utakmicu, odnosno kadrove sa utakmice, dok pričamo kadrove sa utakmice OFK Niš Pukovac. Dobro, najava je standardna, može i tako, ali tonski ćemo mi biti naravno prisutni, pa ćemo prokomentarisati, je li tako? OFK Niš, ja sam ti u nekim prethodnim emisijama pričao, nikako nije ekipa koja bi trebala da se bori za opstanak u zoni centar. Sad one starije gledalce da postim da je OFK Niš svoje vremeno bio i prvoligaš, igrao prvu B ligu, bio nadomak plasmana u Super ligu. Ovaj teren se nije mnogo promenio, odnosno ovaj ambijent. Jeste teren malo nakrivljen, ali travnat i tepih izgleda jako lepo i uslovi za zonu centar su, rekao bih, idealni, barem za ovaj rang takmičenja. Pa tako je, što se toga tiče, upravo ste, imamo adekvatne uslove za ovaj rang takmičenja u kom trenutno učestvujemo. OFK Niš, kao što ste rekli, je ime, veliko ime, najveće ime u zoni. To je klub sa bogatom tradicijom. On je igrao i drugu ligu, bio je nadomak prve super lige. Tako da ja mojim momcima uvek komentarišem da su oni deo jednog velikog kluba, kluba sa tradicijom, da treba da maksimalno budu posvećeni na utakmici, da poštuju taj dres koji nose, zato što su taj dres nosili ranije, stvarno kvalitetni igrači, igrali su visok rang takmičenja. Trenutno smo u ovoj situaciji, u ovom prvenstvu, u zoni, ali dobro, što se toga tiče, generalno mislim da zaslužujemo viši plasman na tabeli. Radit ćemo svi na tom delu, na tom polju, da budemo što bolje plasirani u ovoj godini, pa se nadam do godine, ako sve bude kako treba, do godine da napadnemo taj play-off i gornji deo tabela. Da, moramo da kažemo, moram ja da kažem, da matematički još uvek OFK Niš nije izborio opstanak u zoni centar. OFK Niš je 10. na tabeli sa 34 boda. Kada već pominjem tabelu, da kažem da je OFK Brzi Brod pa gotovo i matematički, je li tako? Da. Ne gotovo, nego i matematički obezbedio plasman u Srpsku fudbalsku ligu Istok. E sada za tu drugu poziciju bore se naša krila i vaš sledeći protivnik, komšije Jedinstvo iz Gornjeg Materca. Naša krila imaju 55 bodova, Jedinstvo 52 boda. Eto, da najavimo tu utakmicu sa ekipom iz Gornjeg Materca. Uvek su bile neizvesne te utakmice. Ja sećam i nekih ranijih duela. Boga mi, sve je prštalo. Nema tu prijateljstva bez obzira što ste komšije. Tako je. To je, mislim, prijateljstva na terenu. Da, to je veliki derbi. Ja sam bio učesnik tog derbija prošle polusezone. Stvarno moram da napomenem da tu utakmicu nikako nismo trebali da izgubimo u Matejevcu, pošto po svemu prikazanom bili smo daleko bolji rival. U jednom trenutku je bilo 1-1. Mi smo mislili i nadali se da ćemo da damo drugi go. Krenuli smo, nažalost smo iz kontre primili go u posljednjim minutima utakmice i izgubili tu utakmicu 2-1, ponavljam, nesrećno. Po svemu prikazanom bili smo bolji protivnik, tako da se nadam da će sad u nedelju da se malo krene situacija u našu korist i da nam se sreća, da nas sreća pogleda malo više. Da. Dakle, ta utakmica igra se od 17 sati, kao i mnogi druge, a od ovih interesantnih, pa rekao bih, ajde, ova koja se igra u Brzom Brodu, OFK Brzi Brod, Car Konstantin, mada OFK Brzi Brod je već srpsko-ligaš, a Car Konstantin nekadašnji srpsko-ligaš, pa i drugo-ligaš, je obezbedio opstanak. Da, obezbedio opstanak i njima je to u ovom trenutku najbitniji. Dobro, čisto je to da pozovemo i navijača. Verujem da će biti dosta publike u Niškom naselju Pantele da isprate ovaj komšijski derbi. A pre nego što posvetimo pažnju utakmicama 27. kola Srpske fudbalske lige Istok, može li kratak ekonomsko-propagandni blok da posao u kontinuitetu pričamo o Srpskoj ligi? Možemo.
Dakle, Srpska fudbalska liga Istok, 27. kolo. Idemo na pregled. Vrlo efikasno kolo, gotovo na svim utakmicama po 4, 5 pa i više golova. Krećemo sa utakmicom. Radnički Svilajnac, Trajal Kruševac, rezultat 0:5. Aleksa Beskorvajni, strelac petog gola za ekipu Trajala. Moj večerašnji gost, Aleksandar Simov, trener OFK Niša. Pa evo, da čujemo kratak komentar o ovoj utakmici. Pa dobro, tačno se vidi da je Trajal dominantno i zasluženo na tom prvom mestu. Vidi se klas u odnosu na ekipu Radničkog i Svilajnca. Da li su prvi gol posle bilo samo pitanje sa koliko golova će da završe u plusu i to je to. Vidi se da je to kvalitetan tim. Verovatno imaju i bazu od prošle godine iz druge lige, tako da oni su ubedljivo prvi, vraćaju se, pa ćemo da vidimo šta će da napravi u višem rangu takmičenja. Sigurno. OFK Sinđelić činja 5:1. Idemo na izveštaj. Evo ga!
OFK Sinđelić je takođe ekipa koja u ovom rangu takmičenja može da pobedi svaku drugu. Slažeš se? Slažem se, da. Jedna od moćnih ekipa u ovom rangu. Kvalitetan tim, zaslužen u vrhu tabele. Tako je. U samom vrhu. U samom vrhu, da. Potpuno zaslužen. Da, idemo dalje. Jedinstvo 1936, Meševo 3:1. Tako, lep stadiončić.
Jedinstvo 1936, Meševo, 3-1, komšijski derbi. Pa da, komšijski derbi, ja bih stvarno pohvalio teren i uslove za igru, stvarno perfektno, mislim. Da, mada snimak nije idealan. Snimak nije idealan, ali perfektan teren, dobra utakmica. Dobro. Dunav Prahovo, Jedinstvo Paraćin, 2-1. E, tako, imamo li komentar na utakmicu Dunava i Jedinstva Paraćina? Dobro, očekivana pobeda Dunava, oni su uvijek bili domaćinska ekipa, tako da nisam iznenađen. I ovog puta pobedili ekipu Paraćina koja je isto kvalitetna, ali Dunav je kao jak kao domaćin, tako da to je to. Dobro, e sad dve ekipe koje su odigrale na gradskom stadionu u Pirotu. Timočanin iz Knjaževca kao domaćin jer je kažnjen, odigrao protiv Pirotskog Radničkog, prava goleada, rezultat 2-4. Thank you.
Reklo bi se očekivana pobjeda Pirotskog Radničkog, ali ovaj gol koji je postigao Denis Risto gotovo sa pola terena, zaista neverovatno. Da, stvarno. Barem za Srpsku ligu. Za Srpsku ligu, da. Stvarno jedna lepa utakmica, puno lepih golova. Po meni Radnički Pirot zasluženo pobedio. Radnički Pirot po svemu zaslužuje viši rang. Imaju isto kvalitetnu ekipu, kvalitetne uslove, dobre uslove, tako da... I dobar tim, i to treba reći. U koloni pokazuju da... Da, dobro, kvalitetan tim, tako da nadam se da će u budućnosti oni da odu u viši rang. Dobro. Idemo dalje. SFS Borac Vlasina, čak 7 golova, 3 prema 4 pobjeda gostujuće ekipe. Kako se bliži finiš prvenstva, odnosno kraj prvenstva u Srpskoj ligi Istok, Vlasina sve bolje i bolje. Da, pa da, oni su u zimskom prelaznom roku dosta uložili u ekipu, tako da rezultati se već vide i izašli su iz opasne zone, idu ka sredini tabele, tako da imaju dosta iskusnih igrača. Da, solidno. Kvalitet se vidi, da. Dobro, nažalost, ekipa Žitorađe neće biti od naredne sezone u Srpskoj fudbalskoj ligi Istok, jer su posljednji na tabeli, a ovoga puta savladala ih je ekipa Jagodine sa čak 5:0.
javi se. Pa golmane, izađi, golmane! Kako ti prolazi kao pored turskog groblja, jebola. E tako, videli ste kako je Jagodina savladala ekipu Žitorađe, Aleksandar Simov, trener, Ofka Niša, moj večerašnji gost, pa Aco, što se tiče ove utakmice, ima neko komentara? Očekivana pobeda gostiju, vidi se tačno da je Žitorađe odavno ispala. Predali su se, tako da očekivano pobeda Jagodinaca. Da. Prava goleada na utakmici u Kladovu, Đerdap Budućnost, tvoj nekadašnji klub, ekipa Budućnosti, poražena je rezultatom 4-3 ili bolje rečeno preokret. Gosti su vodili u Kladovu sa 2-0, ako se ne varam. Da, Vidi sad.
Eto, pobjeda domaćina, pobjeda ekipe Đerdapa u Kladovu. Moram da kažem, izuzetno loš snimak. Najgori što se tiče svih ovih srpsko-ligaških utakmica. Eto, ekipa budućnosti, znači, nije uspela. Nije uspela, ali pored 2-0 i penala koji su promašili, nisu uspeli da sačuvaju prednost. Vidi se da je budućnost neiskusna ekipa. Mlada ekipa, da. Mlada ekipa, tako da ovog momenta to i presudilo po meni na ovoj utakmici. Da, ali ono što najbitnije, izborili su opstanak. Da, što je bio i cilj. Što je bio cilj, da. Dobro, imamo još toliko vremena da još jednom pozovemo gledalce da dođu u nedelju i isprate ovaj komšijski derbi, koji je u neku ruku značajniji za OFK Niš, jer OFK Niš, rekao smo, matematički još uvek nije obezbedio opstanak u zoni centara, a sa druge strane, gosti su dobro pozicionirani, treći na tabeli. Tako je, ja koristim ovu priliku da pozovem sve ljubitelje fudbala da dođu da nam pomognu da u nedelju ostvarimo, nadam se, pobedu i da već možemo da kažemo i da smo matematički ostali u ovoj ligi i posle da se borimo naredna tri kola, da igramo za prestiž i da uhvatimo priključak tom gornjem delu tabele gde po meni objektivno i zaslužujemo da bude. Da, jer je mala bodovna razlika između sedmoplasiranog, recimo. Tako je, 11-oplasiranog. Hvala ti puno što si izdvojio malo vremena i što si ovog petka bio gost emisije Playoff i vidimo se u nedelju. Naravno, ja pratim sve utakmice OFK Niša, pa ću biti u nedelju u Niškom naselju. Hvala, vidimo se. Gost Playoffa bio Aleksandar Simov, nekadašnji superligaški fudbaler, odličan fudbaler. Vidjet ćemo da li će isto tako biti i dobar trener kao što je bio fudbaler, jer je na početku trenerske karijere i želimo sve najbolje. A što se tiče play-offa, poštovani gledalci, za večeras bilo sve. Vidimo se idućeg petka sa nekim novim sadržajima, sa novim utakmicama. Ja vas pozdravljam i želim vam sve najbolje.